Ne. Koji je u pitanju? 064 064 163 163 4. Samo trenutak. 4 0 0 9 9 3 3. Pa šta čekaš još? To je broj, bre. Samo trenutak, recite mi model aparata koji koristite. Model aparata je Sony neki. Sony, ne znam sad tačno. Recite mi vaš ime i prezime. Fadiz Vokri. Da bi aktiviralo uslugu, moram da znam tačan model aparata koji koristite. Kad budete provjerili koji model aparata koristite, tada nas nazovite. Pa, aktivirali ovu uslugu za vašu broju. Pa rekao sam lepo, bre, o, devojko, koje me slušaš ti, Sony. Najnoviji piše. Iza. Piše Sony najnoviji. Pozadnji neko napisao, ne da li to fabrički ili šta. Hemijsku uzeo. Možda flomaster. A, e? Vi ćete isključiti vaš mobilni aparat, izvadite bateriju i pogledajte ispod baterije ko je tačno model u pitanju, ukoliko nemate kod sebe za upotrebu. Pa ovaj nema bateriju. Oj, ja na akumulator punim. Vi nemate bateriju u aparatu, gospodine. Ako budete nastavili sa uznemiravanjem, vama će biti trajno isključen broj telefona. Moj 1634093? Da. Ukoliko nastavite sa uznemiravanjem. Nemoj taj živ, ti svi svoje ženske me na taj zovu. Dobro, nećemo ukoliko prestanete sa uznemiravanjem. Ukoliko nastavite... Čekaj, dalje... čekaj, o, ja tebe uznemiravam? Je to ćeš da kažeš? Upravo to. Pa čekaj, ko ovde koga uznemirava? Tražiš mi neko da ti kažem, ja ti kažem Sony. Sony, pet puta ti ništa. Pa šta ja da radim? Kažem da meni treba tačan model vašeg aparata. Zatim vam kažem da... Tačan! Da proverite... Sonu piše! Sonu, eto, tačan. Nema problema, vi ste neljubazni mnogo, samo da znaš. Ja stvarno, ne znam, ja dole, kod nas kad zovem, sve mi, mim Roma, okej, okay, sve mi kaže tačno, ti ništa bre. Ja, je ima direktor tu neki? Ne. Nijedan? Ne. Hoću da pričam s nekim glavnim. Kad to? Kada zovem? Alo bre? Ne.